Gospodine Kostiću, koliko vidimo, objekat je, kako je rečeno, u ovom periodu u završnoj fazi. Radovi na izgradnji dvonamenskog skloništa se privode kraju i po rečima nadzornog organa i izvođača radova imamo najavu da će negde do septembra meseca radovi u potpunosti biti završeni, a to nam je svakako i cilj da u trenutku kada krene školska godina sav ovaj prostor oko streljane bude potpuno uređen. Da podsjetim da sklonište, odnosno streljanu, potpuno finansira javno preduzeće Sklonište Srbije, sa kojim smo mi postigli određen dogovor. Oni finansiraju i nadzorni organ, a obaveza opštine je bila da obezbedi prostor na kome će se graditi ovaj objekat. Ja se zaista zahvaljujem školskom odboru koji je dozvolio da na ovom prostoru izgradimo dvonamensko sklonište. Svakako će biti veoma interesantan objekat. Biće u funkciji kako dece, tako i nadam se da će ovde moći da gađaju i naši sugrađani, vojska, policija, lovačka udruženja, da mogu da ovde izvrše to bojevo gađanje i da dobiju na kraju dozvole, odnosno da upucaju svoje oružje. Što se tiče samog objekta, u podzemnom delu se nalaze dve prostorije u kojima je moguće vršiti bojevo gađanje pištoljskom municijom i gađanje vazdušnom puškom na daljinu do 25 metara. Vidjet ćete kasnije, instalacije su maltene potpuno završene, postavljeni su i hvatači metkova bočno na krovu i u čelo. Očekujemo da i na podu budu postavljene tvrde gume koje takođe služe kao hvatači metkova. A u nadzemnom delu nalazi se jedan prateći objekat koji će služiti za izdavanje oružja, municije, sanitarni čvorovi, praktično kontrolu ulaza i izlaza u sam objekat. Preko ovog dela skloništa biće urađen jedan sportski teren, to je teren za košarku, a naravno okolni teren u dvorištu škole očekujemo da bude u narednom periodu i urađen. Planiramo da ovde uradimo jedno malo igralište za decu, a takođe planiramo i da uradimo jedan teren za mini fudbal i verujem da će u narednom periodu ovaj prostor biti potpuno oplemenjen i da će služiti našim sugrađanima dalje.